Za svoj rad, bivši tužilac za ratne zločine Vladimir Vukčević je dobio najveće pohvale i priznanja, kako u Srbiji i regionu, tako i u Evropi i svetu. Danas, kao penzioner, je samo posmatrač događanja, ali u razgovoru za Glas Amerike govori o najnovijim zbivanjima i kaže da veruje da je kosovski premijer u ostavci Ramuš Haradinaj pozvan pred sud zbog slučaja Žuta kuća. Ja pretpostavljam da je to, između ostalo, da je to bilo jedno od glavnih stvari za koje ga oni terete. Ja sam prvi zašao u javnost sa tvrdnjom da je Haradinaj u postupcima gde je on bio dva puta oslobađan, negde 20 ljudi je stradalo svedoka. Ja sam na to ukazio Diku Martiju, da je ta bezbednost svedoka ključna. Jer oni rade to kako rade, oni su bili tu nemilosrdni. Haradinaj se sam hvalio u Hagu da je on pobio više Srba, više Albanaca nego što su ih Srbi pobili. Na pitanje da li ima saznanja da su, kako pišu mediji, i ostali kosovski zvaničnici, a pre svih Kadri Veselji i Hašim Tači, takođe pozivani pred Specijalni sud za zločine OVK, Vukčević kaže. Ja mogu samo načinu da kažem, oni su svi bili povezani. Oni su svi povezani, svima je isti cilj bio, tako da je to moguće, ali ne mogu da kažem, pošto ne znam. Na teze koje su se pojavile u javnosti da je u ovom slučaju Međunarodni sud prvi put upotrebljen kao sredstvo pritiska na kosovske zvaničnike, Vukčević za Glas Amerike odgovara da se sa tim ne slaže. Neka teza, neka pretpostavka da je to, sredstvo pritiska na Albance, to potpuno odbacujem. A šta će biti, vidjet ću. Ne bi ga oni zvali, pazite, ne zovu se. Ipak treba da postoji određena količina procesno validnih dokaza da bi se neko pozvao, pogotovo čovjek koji je na takvoj funkciji. Prvo tome nisu ga ni slučaju, ali moje neko viđenje. Zanimljivo je i pitanje hoće li se ovaj slučaj i ostavka Ramuša Haradinaja odraziti na dijalog Beograda i Prištine. Ne znam, nisam tu slučan. U svakom slučaju mislim da će da se odrazi. Ali to sve ide naopako. To je duže vreme ide naopako. U smislu da uopšte ne vidim neku perspektivu da će nešto da se reši. Će nešto da se reši povoljno po taj naš narod tamo. Vukčević ističe da mu nije jasan komentar predsjednika Srbije Aleksandra Vučića da je pozivanje Haradinaja pred sud trik, ali mu je, kako dodaje, jasno da se atmosfera u Srbiji prema ratnim zločinima promenila. Svedoci smo, razumete, na određenog potpuno drugačijeg odnosa prema ratnim zločinima. To su ljudi koji su osuđeni kao ratni zločinci. Vi imate sad, da ne počnemo skupštine, razumete, Šešelj, tako dalje, vi imate Lazarevića koji tamo komanduje paradu povodom Dana pobede, pa imate Pavkovića koji šalje memoare, piše neke memoare svoje i tako dalje, koje izde ministarstvo vojske i tako dalje. To ja ocenjam kao negativno, to ocenjam kao jedan povratak unazad na politiku koja je potpuno poražena, koja je katastrofalna po nas. Takođe, Vukčević ocenjuje da danas Specijalni sud za ratne zločine ne radi na način na koji je radio dok je on bio na čelu tužilaštva. Radi slabo. Sude se dve ozbiljne stvari. Sude se Srebrenica, to je poslednja, kad sam odlazio, to je poslednji predmet koji je rađen pod mojom komandom. I Štepci. Vi imate sad, recimo, u sudnicu dolazi Šešelj, se uprati, koji radikala, ometaju samo suđenje. To je nedopustivo. Ali to je krivica predsjednika veća. Na kraju, bivši tužilac za ratne zločine Vladimir Vukčević ističe da je u društvu stvorena pomalo pogrešna slika o tome šta i zašto radi Specijalni sud za ratne zločine. Često su se brkali stvari pa se govorilo kako ovo procesure ratnih zločina i njihovo kažnjavanje treba da vodi ka pomirenju. Ja mislim da ne. Sudovi sude i osuđuju
te koji su počinili te zločine. To je važno zbog suočavanja sa prošlošću, što znači da se utvrđuje šta se desilo. Naprimjer, kad smo našli masu u gromnicu u Batenici, vi ste tu našli masu žena, dece, starih ljudi itd. I to je neko uradio u ime Srba. Naš posao je bio da mi nađemo ko je to uradio, pa da ne pada ljaga na ceo srpski narod. Za Glas Amerike iz Beograda, Rade Ranković.